Više hiljada građana dočekalo je juče ispred Skupštine Beograda osvajače medalja na olimpijskim igrama u Tokiju. Jedan po jedan sportista i trener pojavili su se na balkonu Skupštine Beograda posle 21 sata. Vaterpolista Branislav Mitrović je istakao da je biti heroj nacije velika obaveza, ali i čast. Vi kad ste nekome heroj, onda vi morate iznova da to potvrđujete, tako da ja sam s druge strane srećan. I ako sam, tako da kažem, blagosloven što je mojoj ekipi to uspevalo iz godine u godinu da uradi, pogotovo sada što smo odbranili, da kažemo, najsvetlije takmičenje, a to je odbranili smo olimpijsko zlato i po drugi put smo postali olimpijski šampioni. Vaterpolista Strahinja Rašović je ukazao da su utakmice na olimpijadi bile jako stresne, ali da se sve završilo najbolje po nas. Sad proživljavamo one najlepše momente. Zaista veličanstven doček, nekako jedna od najlepših stvari je za kraj izgleda i zaista je tako, hvala ljudima što su došli u ovoliko velikom broju da nas pozdrave i presrećan sam kao i ostatak olimpijaca što smo ovde večeras i što smo imali tu priliku da proslavimo sve naše uspehe sa našim narodom. Strelac Damir Mikec je izneo utisak da je izlazak na balkon pred narod najlepši trenutak posle pobede na olimpijskim igrama. To je nešto zaista predivno što sportista jedan može da doživi. Nakon osvajanja medalje, zaista je balkon, ja mislim, od 95. Tako jedna divna istorija za toga i divna tradicija. Moje srce je puno što sam deo toga postao i što sam doživeo tako jedne ovacije od mog naroda i tako jednu podršku. Zaista mi je bilo čak i lepše nego na postolju i srce mi je lupalo 100 na sat. Odbojkašica Maja Ognjenović je naglasila da je osvojena bronza na olimpijskim igrama veliki uspeh. Mislim da svakako moramo biti zadovoljni osvojenom bronzanom medaljom, jer svaka medalja na olimpijskim igrama, ne bih volela da poredim i da pravim neku paralelu sa evropskim i svjetskim takmičenjima, sigurno da i na tim takmičenjima kada se osvoji medalja koja god ona bila ima poseban značaj, ali olimpijska medalja je zaista nešto posebno i drugačije, tako da mislim da ova naša bronza sad je stvarno postala i fraza, ali zaista da sija zlatnim sjajem. Tekvondiskinju Tijanu Bogdanović su toliko preplavile emocije da su joj zafalile prave reči da opiše šta osjeća zbog veličanstvenog dočeka koji je priredio narod u Beogradu. Ja sam ostala bez reči, stvarno, izašla sam među prvima kad sam videla toliko ljudi koji skandiraju moje ime i prosto je neverovatan osjećaj. Zaista sam zahvalna svim ljudima koji su izdvojili vreme i da dođu i da ustanu ujutru, da gledaju moje borbe. Zaista ne znam šta bih više rekla osim hvala, hvala i hvala. To je onako iz dubine moga srca i zaista sam najzahvalnija na svetu. Srbija je zauzela 28. mesto na rang listi osvojenih medalja na olimpijskim igrama. Za okupljene građane koji su došli da dočekaju naše sportiste, priređen je muzički program, a kada su svi sportisti izašli na terasu, otpevana je himna Srbije. Na balkonu je bilo 46 sportista i trenera.